Galina Čistjakova je nedavno boravila u Beogradu. Ona je bila promoter Beogradskog maratona. Slavna atletičarka je postavila svetski rekord u skoku u Daj 1988. godine i još uvek niko ne može da je dostigne. Hello, Galina. It's nice. Dobar dan, Galina. Lepo je opet videti vas u Beogradu. Šta mislite o našem gradu i ljudima? Kada smo vjeržali u grad... Kada smo ponovo došli u Beograd, podsjetili smo se zgrada porušenih u bombardovanju, ali videli smo ljude koji veruju u budućnost. Ima mnogo mladih ljudi punih energije. Zaista deluju pozitivno. I oni takvi aktivni i očin druželjubni. Još uvek ste svetska rekorderka u skoku dalj sa 7 metara 52 centimetra, skoro 27 godina. Danas taj rezultat izgleda kao san. Zašto? Ja sama daže ne znaju. Zaista ne znam. Kada se to dogodilo, niko nije mogao da zamisli da će rekord toliko dugo trajati. To možda nije pitanje za mene, već za atletičarke koje ne mogu da obore rekord. Vaše glavne rivalke bile su Heike Drexler i Jackie Joyner Kersee. Šta mislite o njima? Eto sportsmenke očin visokova klasa. Takmičiti se sa njima bilo je zaista nešto posebno. To me je motivisalo da budem sve bolja i bolja. Posle takmičenja bile smo prijateljice i to je nešto zaista lepo, jer profesionalni sport nije politička borba. Stvarno sam im zahvalna za ta vremena. Atmosfera vsegda očin druželjubna bila. No, ja mogu skazati im большое спасибо. Bili ste 4 puta evropska prvakinja u dvorani, svetska šampionka u dvorani. Osvojili ste bronzanu medalju na olimpijskim igrama u Seulu 1988. Koja je tajna vašeg uspeha? Ja mogu skazati sekret. Naporan rad kroz celu karijeru. Moj trener i muž Aleksandar uvek je pravio analize. Posle svake sezone usledile bi detaljne analize šta se može popraviti, šta ćemo raditi. Uvek smo tražili nove ideje i svetski rekord nije došao neočekivano. Posle 1987. bili smo blizu i Aleksandar je rekao da ako ispravimo neke greške, bit će to skok preko 7,5 metara. To se i dogodilo. Ja sve predumao, sastavio plan. Если ты его выполнишь, будет 7,50. Знаете нашу Ивану Шпанович? Что мислите о ней результатах? Upoznala sam Ivanu 2008. Znam da je sledeće godine postala juniorska prvakinja Evrope. Mlada je ušla u vrhunski profesionalni sport. Težak period odlično je prebrodila. Vrlo je lepa, a ima i jak sportski karakter. Pred njom je još velikih rezultata u budućnosti. Vidim da je cela nacija podržava i to pomaže u osvajanju medalja. Hoću da kažem da je podrška bitna i u teškim trenucima, a ne samo kada se pobeđuje. Jer u životu svakog sportiste postoje teški periodi. Okay, spasiba. Hvala, najlepše.